Slavice, podijte pokrivač malo. Odkopčajte. Šta je ovo? Gdje je bolesnička lista? Upravo smo ga smestili. Ko ste vi? Koleginica je nova. A, znam, a, vi ste... Kolega Grujiću, objasnite nam o čemu se radi. Ne znam. Kako to mislite? Prvi put vidim bolesnika. Lepo, Boga mi. Dežurni lekar prvi put vidi bolesnika koji mu leži na odeljenju i pojma nema od čega je bolestan. Nemojte da vas čuju pacijenti.